Imam nešto vrlo ozbiljno, totalni cirkus. Da, ja sam njemu rekao juče kad smo bili na video kolu s Milutijem Milankovićem da to niko nije uradio do sad. Da je 3-4 nedelje prošlo i 100.000 TikTok soundova, takav rezultat, takav skor je nenormalan i pokazuje da je stvari nova generacija spremna za nešto fresh i nešto drugačije i mislim da je bilo i vreme. I drago mi je da sam opet, posle toliko godina, opet deo nečeg novog, brate, ekstra, znaš. Imam nešto vrlo ozbiljno, totalni cirkus, snimam sledeće nedelje spot, biće veliko iznenađenje, onako nešto što niko nikad nije uradio, mislim žanrovski, u pitanju je jako brži BPM, jako brži BPM, gruvamo ga baš jako i spot će biti jako kreativan i zanimljiv, znači jedva čekam da izbacim to, mislim da ima baš veliki potencijal i u toj saradnji sa još jednim novim reperom, mladim, upcoming artistom iz Srbije, iz Beograda i to je otprilike to, da.